Nekom će suze, nekom, nekom biseri, uvek je tako bilo u ljubavi. Nekom će suze, nekom će biseri, nikada đavoli neće pobediti. Kaleta. Ovaj život je borba, to nije mači kašalj, mora Džedaj Kale da bude prvi. Dosta je bilo crnih gavrana, hoćemo malo golubova, da vidimo, mislim, na krovu. Nema izgovora za poslednje gluposti. Nema nazad, nema predaje. Idemo, idemo napred. Ko neće budućnost, on je mračan, hoće prošlost. Ja neću prošlost, onu gadnu, 90-te, brate, brate, mnogo je bilo u Srbiji teško, idemo napred. Nećemo nazad u prošlost, idemo sada u budućnost, Space Shuttle-om, mislim, brate, jedi salate.